Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo deljivost brojeva. Umjesto slova x i y stavi odgovarajuće cifre tako da je broj, pa pod a imamo 5x, 9y, deljiv sa 5 i sa 9. Mi znamo da je broj deljiv sa 5, onda kada se završava na 0 ili 5. Zbog toga ovo y može da bude, dakle, ili 0 ili 5. I sad na osnovu toga mi tražimo x. Broj je deljiv sa 9, onda kada mu je zbirci fara deljiv sa 9. Mi ovdje imamo 5 plus 9, 14. I sad ukoliko je y 0, onda će ostati 14. Prvi broj koji je veći od 14, a deljiv je sa 9 je 18, tako da je to za 4 više, dakle x treba da bude u tom slučaju 4. Pa će prvi broj biti 5, 4, 9 i umjesto y nastavljamo 0. Sljedeći broj koji bi mogao da bude deljiv sa 9 bi bio za 9 veći, a 4 plus 9 je već 13, to je dvocifren broj. Nama to ne treba, nama treba jedna cifra, tako da to otpada. Imamo dakle ukoliko y 0, x je 4 i to je to. Sad se prebacujemo ukoliko y 5. U tom slučaju zbir neće biti 14, nego će biti, dakle, za 5 veći, pošto je sada petica tu, 14 i 5 je 19. Prvi broj veći od 19, a deljiv sa 9 je 27, što je za 8 veće, pa će x biti 8. Dakle, u tom slučaju imamo 5 plus 8, 13, plus 9, 22 i 5, 27. Što znači broj će biti 5, 8, 9, 5. I vidite da ne može više ni jedna mogućnost jer 8 plus 9 je 17, dobija se dvocifren broj, dakle nama treba samo cifra, tako da i to otpada. Pa su ovo dva moguća rešenja. Idemo na drugi primer. Dakle, sad imamo x, 5, 7, y, tako da bude deljiv sa 4 i sa 9. S obzirom da pravilo za četvorku je da dvocifreni ostatak bude deljiv sa 4, mi gledamo 70 i koji broj je deljiv sa 4. 70 nije deljivo, pošto 70 podijeljeno sa 2 je 35, dakle neparan broj. 71 neće, pošto je neparan sam. 72 kad podelim sa 2 je 36, dakle to može. Dakle, y može za početak da bude 2 i onda za 4 samo podignete 6. 6 i 4 bi bilo 10, dakle dvocifre ne može, dakle to otpada. To već prelazi u 80, tako da za y je samo mogućnost 2 i 6. Sad tražimo x. Kao i malo pre, zbir cifara mora da bude deljiv sa 9. 5 i 7 je 12 i ukoliko je y 2, to će biti 14. Prvi broj koji je deljiv sa 9 je 18, što znači za 4 više, tako da će prva mogućnost biti 4, 5, 7, 2. Proverite, 9 plus 9 je 18, dakle, deljivo. Dakle, to je ukoliko je y 2. Sad posmatramo ukoliko je y 6. Ukoliko je y 6, zbir cifara neće biti 14, nego će biti 5 plus 7, 12 i 6 bit će 18. Što znači da u ovom slučaju ja bi za x mogla da stavim 0, ali pošto će se broj izgubiti, dakle, prva cifra ne može da bude 0, to ne uzimamo, nego uzimamo, dakle, za 9 veći, 18 plus 9 bi bilo, odnosno x bi bilo 9. Pa imamo 9, dakle, to je drugi broj, 9, 5, 7, 6. 9 i 5, 14, i 7, 21, i 6, 27, dakle, deljivo sa 9, istovremeno deljivo sa 4, jer smo to utvrdili, tako da su to ova dva rešenja. Imamo primjer pod C. 8x, 2, 5, y, deljiv sa 5 i 3, ali nije deljiv sa 9. U ovom slučaju prvo posmatramo kada je broj deljiv sa 5, onda kada se završava na 0,
ili 5. Što znači da za y imamo dve mogućnosti. Može biti 0, ali može biti i 5. Treba da bude deljiv sa 3, ali da nije deljiv sa 9. Za 3 i 9, dakle, važi ono pravilo. Broj je deljiv sa 3, ukoliko mu je zbir cifara deljiv sa 3. Takođe i za 9, broj je deljiv sa 9, ukoliko mu je zbir cifara deljiv sa 9. Dakle, mi samo treba da izbacimo one brojeve koji su deljivi sa 3, ali nisu i sa 9. Ajmo da vidimo. Nama je zbir cifara 8 plus 2 je 10 i 5, 15 za početak. Pošto 15 jeste deljivo sa 3, a nije sa 9, ja umesto x-a ovde mogu da stavim 0. Pa će mi to biti prva mogućnost za x. Zatim, da bi bilo deljiv sa 3, mora da bude za 3 veća, to će biti 18. U tom slučaju bi bilo deljivo sa 9, jer 18 je deljivo i sa 9, pa to otpada. Sledeći broj je za 3 veći, a to je 21. E sad, od 15 do 21 nam fali još 6, što znači da ovde x može biti i 6. Sledeći bi bilo 21 plus 3, 24, takođe nije deljivo sa 9. Od 15 do 24 nam fali još 9, tako da može da bude i 9. I to je to, dakle 9 je najviša cifra, tako da ne idemo dalje. Što znači prva mogućnost, 8, 9, 2, 5, 0. Ajde, proverimo da li smo lepo izračunali. 8 i 9, 17 i 2, 19 i 5, 24. Dakle, deljivo sa 3, deljivo sa 5, ali nije deljivo sa 9, jer 24 nije deljivo sa 9. Drugi broj će biti, dakle, 8, 0, 2, 5, 0. Treći broj će biti 8, dakle sad za x uzimamo 6, 2, 5 i stavljamo 0 na kraju. I ovo nije kraj, dakle ovo je bilo ukoliko je y 0, a sad tražimo ukoliko je y 5. Dakle, sabiramo cifre, imat ćemo 15 pa plus 5, sada imamo zbir cifara 20. Prvi broj veći od 20 koji je deljiv sa 3 je 21. Dakle, za 1 više, 21 nije deljivo sa 9, tako da može. Dakle, u tom slučaju prva mogućnost za x je 1. Zatim imamo, dakle, 24, takođe nije deljivo sa 9. Od 20 do 24 imamo 4, pa stavljamo četvorku. I sledeće bi bilo 27, pošto je deljivo sa 9, to otpada. Sledeći je 30, ali 20 plus 30 je već 10, tako da to ne može, to je dvocifreni broj, nije cifra. Pa za ovaj drugi slučaj mi imamo samo dve mogućnosti, dakle ovde je četvrta mogućnost, će biti 8, pa umjesto x stavljamo 1, 2, 5, 5, i peta mogućnost, 8, 4, 2, 5, 5. Da proverimo ovaj poslednji, 8 i 4, 12, i 2, 14, i 10, 24, dakle, to je to. Dakle, imamo ovde 5 rešenja. To je sve za ovaj video, pozdrav!